Ćao, poštovanje. Htio sam da vam ispričam nešto u vezi vunenih čarapa. Vunene čarape u ovoj zemlji su veoma, veoma važne. A važne su iz kog razloga? Zato što vuna, recimo, lakše gubi vlažnost, u smislu hladno je. Vrlo lako dolazi do kondenzacije nogu i vlage koja se skuplja oko čarape. Pamuk malo bolje skuplja tu vlagu i ta vlaga duže stoji. Tako da možda vam bude hladno na nogama, znate. Od nogu počinje vas boli kičma, jedno, drugo, treće. I u ovoj zemlji gde je puno vlage i ova zima zna da traje, vidite i sami, nekih 5-6 meseci. Možda bude to i vrlo bolno i napeto, znate. Tako da su oni to regulisali, izmislili. Čarape se prave sa dosta... sa dodatkom vune oko 40%, 30%. Veoma je važno da vam pokažem da se te čarape prave. Pokazat ću vam ja razne modele. U ovom donjem delu, gde je stopalo, gde najčešće dolazi do vlage, tu je obavezno vuna. U ovim drugim delovima oni često postavljaju polijester ili pamuk i u ovom trećem delu skuplje čarape. Naravno, imaju u tom delu pamuk, ovde kao neki polijester i ovde je obavezno vuna u ovom delu. Tako da vi imate razne modele čarapa, naravno i samo pamučnih, ali vuna je veoma, veoma zastupljena. Evo vidite, pogotovo deci i svima ostalim se preporučuje baš ta vuna iz razloga zdravlja. Cena ovih čarapa je 7 evra... 2, 4, 5 komad, 5 pari, znači tih pamučnih, ove vunene koštaju 3 komada nekih 12 evra i nešto, ali ljudi, radi se o izuzetnom kvalitetu. Vi kod nas, mnogo puta sam kupovao, nakon nekoliko pranja to se raspada sve, ali ove čarape ovde ne, te čarape ovde traju, ne možete da shvatite koliko. Znači, veoma teško možete da ih uništite. Čak uvoze iz Kanade, evo. Kanadska zastava. Ovo je norveška proizvodnja. Evo, piše ul mix, 3 para. Aha, 9 evra, 3 komada, ali traju, nisu skupe, da znate koliko traju, nisu skupe. Tako, toliko sa pogledom na ovaj, kako oni zovu prodavnicu, butik. Iz ovog butika, toliko za sada. Pozdrav, Vasa.